Miki, brate, evo ga Miki, evo ga pila. Gde si Miki? Evo, ovo ću da tegnem. A što? Hoćeš jedan sok? Cepni ga. Nemoj! Ljudi, sreća rođena. Miki, ja Miki! Sebi... Da, ti meni čestitaš rođena, naći si. Miki, pre svega, brate, slušaj ovako. Brate, ti želi sreća rođena, da si živ i zdrav, da ostaneš pozitivan kao što si već 2-3 mjeseca pozitivan i srećan. Wow. I što pre da dođeš do 100.000 i da ne nasjedaš na one linkove hakovske. Biće. Ljudi, evo, ovo je taj čovjek koji mi je donirao, koji me podržava. Mislim, meni sa srce lupa, sad će, ja sam i tortu, torta inače bilo, svećice smo na, za moji 17. Evo, hvala ljudi, ajde, ceknemo na X. Če, koji to sok? Mirinda, bralem. Aj na X, Miki. A slomio si ga sa frizurom, znaš? Pa ne, nisam stigao da se pošišam. Pa što na eksi? Ja, koliko ladno, čoveč. Koliko ladno. Pa Miki, to nije na eksi, pa ti si uzajan guc. Pa ne mogu, brate, zato što će se slogiram. Pa aj na eksi, jebote, nema vez. Još? Loš kvalitet. A, nemoj tako, hvala, ježim ljudi, se. Brate, ne znam kako da ti se zahvalim ovo. Miki, slušaj ovako. Slušaj, ja sam ti to donirao, ali uživo, znaš da smo se dogovorili da mi vratiš te pare uživo. Ozbiljno. Jebi ga, zato što hoću uživo pare, moraš vratiti uživo pare, brate. Pa skuplja se za studio, brate moj. Vrati pare. Aj, vidiće. Vrati pare, vrati kje. Jebam. Čekaj da donesem one naočare, znaš one brze naočare, to obožavam. A treba se sošišati, evo te pilav. Če sošišam, brate, sutra idem na šišanje, brate, obavezno, znači ljudi, ja ne znam, meni... Miki, iskreno, te vate euforija što imaš 17 godina, nemoguće da ti imaš 17 godina, čoveče. Izgledaš mlađe. Brate, ja izgledam, ja kao da imam 13, brate. Nikola Stanković, hvala na subscribe. Miki... Ja ne znam šta da radim. Čekaj. Slavio si ga s kosom, brate, sorry. Aj, gledaj ova kosa, čoveče, ja ovako biću pojeo. Čekaj, nemoj stavljati kačket, uzmi neki gel, stavi na kosu. Nem gel, nem ništa, brate, to je sve u kući, ne zašto, u stanu, nije ovde, jer ja ovde privremeno... Uzmi digni te šiške. Ma ne to! Još, da, malo je bolje, da. Malo je bolje, ljudi. Ljudi, hvala vam puno, znači... Ništa, brate, eto, mali znak pažnje, pa GG. Ja ne znam kako da ti se zahvalim, evo, ovo su moji drugari, ovo su jedini u Tigrovo naselje, to jest ovde u koji imam trenutno, znaš. A šta, niko ti još nije došao drugara na rođena? Niko, pa ti znaš zbog ove situacije i drugo, da ti ne pričam, nije da ne hvalimo raspoloženje, znaš. Da, izvini. Ko ti je tata? Samo sekund. Ko ti je tata? Ko ti pa će zlato oko vrata? Ko ti je tata? Ko ti je tata? Kes, hvala na 2 evra, ljubite, brat. Ljudi, još 100 lajkića ili moderatora. Ali, polako. Polako ste moderatori. Ljudi, ne znam šta da kažem. Miki, brate moj, kog si dobio donacija? Kom? Somi ti čestite. E, čestite i njemu. Somi, hvala ti, brate. Ali nazovi onu devojku sad, da ti čestitela ona? Ma jak. Najdući ću blokiram, brate. Iskreno. Dobro ljudi, 5k lajka polako, nemojte, vi ste tu samo za moderatore. Ljudi, 600 i nešto ljudi, evo tata mi isto čestitao rođena ljudi, ja ne znam. Pozdrav za Zokija, legendu. Ma tata je mene napravio najjače miška. Mene, on, našta je njegova tajna bila? Kad sam se ja rodio, on me zvao mali Zoki. Što? Pa tako, on je to se šalio, znaš koliko je to bilo, mali Zoki, mali Miki, mali Zoki, i to je bilo tako ostalo u sećanju. Pravili smo ja i tata moji pesmice kad smo bili mali. Da si, šta je to bilo? Luka, hvala na 4,50 kuna preko super četa, hvala puno, bez jedne poruke. Respekt, brate, stvarno. Hvala puno, brate. Ja imam poverenje u tebe, ti si moj brat, znači, no... ja treba uskoro i vlogove da krenem sa drugara da radim. Radio sam ono, za bolan, uskoro kupujem bolan. Ko ti je tata? Ko ti je tata? Ko ti pa će zlato oko vrata? Ko ti je tata? Ko ti je tata? Miki, brate, Kezi, hvala na 2 evra, pošalji vedro sa duksom na spavanje, vedro sa duksom na spavanje. Slušaj, brate moj, ajde da radimo neki izazove, malo da učinimo stream zanimljivim. Pa ne znam, meni, ja bi radio izazove, neke, znaš, ono, spojite... Alo, žuti!
Ja. Po čemu gledanju fon rođendan, Mihajlo, ti bleš igraš igrice? A čemu žuti, čemu? Žuti, žuti, žuti. Žuti, slomio si ga, gledaš na fon Mihajlo rođendan. A ne, ovaj moj pete. Malo je stidljiv, iskreno, svi smo mi malo stidljivi, ja sam stidljiv. Znaš, ono, ja i on se družimo 15 godina. Ozmjeno? 14, sad će 15. Jeste se posvađali nekad onako baš baš? Malo, jedno... Pa jesmo, malo, ali sad dobro. Ali mi smo najjači, brate. Misliš? Najjači frendovi na Balkanu u Pirotu, nema bolji. Pustite neku muziku, a dobro, da, izvini, izvini. Ne možeš zbog copyrighta, znaš. Da, možete sve. NTS, ali ja to... Aj, pevaj Miki malo, malo raspoloženja čoveče. Meni kad je bio rođen... Čekaj, čekaj, stani. Pevaj malo ovo. Ja ne znam šta da radim. Aj, sad imamo challenge, samo slušimo i mozom. Baš imaš opušteno, brad. A? Jel se čujemo? Simi! Možda. E, bro. E, čujemo, mislim, bio si mutiran. Ma nisam, zajebao sam se malo. Ništa, Miki, moram da idem dalje, brate. Ajde, mislim, nema šta tu da smaram. Hvala ti puno. Srećan rođendan, još jedan živ bio, brate moj, i to je to. Hvala. Slušaj, uzmi za te pare, kupi nešto sebi sutra, boli te kurac. Hoću sutra, sutra možda, ako imam mogućnosti da dignem naš novac i još malo ljudi, znaš šta je bitno? Kreće studio, znači ja sam ispunio, mislim nisam ispunio ono do 7000, ali krećemo sa radovima. Sad ću ja to da dopunim do 7000, koliko imaš? Čekaj, ti normalno si, ej. Hoćeš ili ne? A nemoj da si kraj srca čoveče, nisu sve u bitnu pare, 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 pare. Onda neću, ajde. Nemoj, pa nije, nismo to daš mi ljubite, brat. Ljudi, ja ne znam kako da vam se zahvalim, meni grlo, brate, je počelo... Ne može, brate, zato što sam promukao. Promukao sam, brate, moj. Ljudi, ajmo na 6000 lajka, i kod Miki i kod mene. Ja sam prešao, ja imam i 4000 skoro lajkova. Ja ne znam, ne znam šta da kažem. Žuti, dođi vamo! Žuti! Molim? Žućo! Jolly bre! Pa dođi se, uzmi stolicu, malo sedi, malo hype ovo ono. Hype! Zagrli Mihajla! Je, slušaj, aj oborajte ruke da imamo koji jači. Aj. Ali čekaj da napravimo ovako. Gledaj. Ajde. Ajde, Mihajlo i njegov drugo bare ruke, ajde. A čekaj, samo da ne skipamo, da se ne skipa među. Nema se skipa. Neće, evo, napisao sam nešto. Menimo mikrofon malo. Dobro. Ajde, obare ruke Miki. Nema bre, šta pazi bre. Nema ništa. Sad ću popadniti do nešeg gola. E tak, velkomski sad drži kameru u petliću. Drži kameru u petliću! Drži ovakvu kameru u petliću, dođi ovo. Čemu to? Ko pobeđuje ljudi moji? Kupe kola na skrajb, Armin Bašić kola na skrajb. Ajde. Lele, Ma kako to snimaš, šta je to? A čekaj, kako tako ne možeš? Pa kako onda? Skođeš, ja sam ili lele? Pa Miki nije on kompjuter, evo te led. Snime lepše ti kamermanu! Kamermane, malo bolje! Hoćete krevet vam bolje? Duplo bolje. Ajde na krevet! Ajde! Ustavi. Samo da mi kamera ne pukne. Ne pukne, vata. Ček samo ovo. Brati, lik slavi rođendan na Megle, pa i ja sam to radio, što je to loše? To je bolje. Ajde, sreć. Dođi. Lepše snime kamerman! Kamermane! Veljko, brate, slamaš ga. Idi još nazad. Još nazad, Veljko. E, tako. Čekaj, malo uspravije. I nema savijenje te kam. Dobro. Ajde, reći kam. 3, 4, sad. Miki, ne daj se, nemoj da ću odustao. Joj, ja sam slab. Ajde, s drugom rukom, Miki. Ajde. Miki, daj se oce, ako pobediš, 500 je. Zemam. Čekaj bre, dobro. Ajde ga. Jako ustisnjam. Čekaj, ajde, priči kad. 3, 4, sad. Ajde Miki, pobedi. Ne mogu. Ne može. Neće. Vrati kameru. Žućko, treba si ga pustiti. Evo te led. Nema veze. A
Ajmo ljudi, na 6000 lajka, na 6000 lajka uskoro moderat. Ajmo brać, udrite svi lajkić ako može. Ja ne mogu da verujem, šta se ovo vama dešava? E, Miki, moram da idem, ljubite brat. Dudura na spavanje! Bukvalno. E, Miki, moram da idem, ljubite brat. Sve najbolje ti želim, sreća rođo, noć jedan i to je to, ljubite brat. Hvala ti puno. Ajde, i potroši one pare u zdravlje. Ajde. Ajde. Ajde smo još da se zezamo, ali Miki nešto ono, tužan je.